Ajde da mi kažete kako ide prodaja, kako je situacija? Kako ide prodaja? Pa, nije baš... Onako? Da. Pošto je paprika? Opa, pade bici. 20 pa do 8 dinara, 6 dinara. Kad ste došli, jutro sram? Pa došli smo u 5. U 5. I? Evo je što je ostalo. Jo, što je ostalo? Nije bilo kiše, bilo je sunca, sve to utjecao. Hoće li da se proda sve? Hoće li da se proda sve? Da, damo se. Neka da Bog. Odakle ste? Nismo iz velikog sela. Iz velikog sela. Dobro. Ajde, nekaj se sreću. A mlada dama, jel može da mi kaže nešto? Hvala. Neće? Ništa. Dobro. Da si? Da si? Pozdrav! Da, i ti? Šta prodaješ? Sir. Sir? Pošto sir? Ovči, 1500. Pa, to je ti je kozi ili jedarka. Kako ispade kozi jeftinije sad? Pa, jeftinije kozi, ovči, skupljam mleko, skupljam sir. Jesi to tvoje ovce? Ne, kupujem mleko pa prirađujem. Kupuješ mleko pa prirađujem? Da, od kiselog istemsku. Bravo. Znaš koji je kisel istemsku? Znam. Ne, pa onda. Da. Dobro. I to je to, tako mu je dato. Okej. Ajde, vidimo se. Gospodin, čao. Molim, molim. Je bukar? Da može? Neki prodaju. Drugi odmaraju. Evo. Gospodin, dobar dan. Jel možemo malo da popričamo? Jel možemo da popričamo malo? Pošto, kako ide? Evo ide. Ide. Pošto je ovo? 170 kilo. 170 kilo. Jel bolje na kilo ili na komad? Pa zavisi. U Dimitrovgradu i većinom ide na kilo, ovde više na komad. Odakle ste vi? Iz Poljske Žane. A, iz Poljske Žane. Ove druge pošto su? Imate 4 dinara. 3 dinara. Ove ljute? 200 dinara kilo. Opa. Ide li prodaja? Pa ide. Ide? Manje rodilo ove godine? Manje. Manje je rodilo. I to što je rodilo, ono je opsitno i je krupno kao što je bilo do sada. Šta ćemo, kako ćemo onda da izdržimo godinu? Vidjet ćemo. Je li ovo sve vaše? Sve moje. Lukac? Lukac je 70. 70. Ovo je krompir, isto vaš? 80, da, moja. Dobra, ovo je crveni, šta je to? Crveni krompir. To je druga sorta? Da. Je li on skuplji malo? Ne, isto je. Dobro, šta kaže konkurencija, jesu zadovoljni? Sad ću da pitam. Ajde, hvala. Pošto je bukar? Jel mogu da vas pitam kako ide cena? Jabukar 250. Ova paprika baš je lepa. 25 ili 200 dinara kilo. Kako ide bolje, na kilo ili na komad? Pa ide tako. Ide? Da. Ova sitnija? Sitnija, 10, 8, 5. Jel devojčice se pomaže? Jel pomažeš, maco? Ne pomaže. Kako ide? Dobro. Sad ću dođem da kupim jabukar. Doću da kupim jabukar. 2 kila. Izaberite mi. Može. Ajde.